Mi ćemo, najvjerojatno, do kraja sezone raditi jednu dečju predstavu, ne samo zbog festivala, nego to što nam i treba. Znači, nisu to one dečje predstave kao ono što radimo, je samo da bi se nešto uradilo za decu, ove su isto ozbiljne predstave. Pokazali smo da možemo i da radimo i dobre, ozbiljne predstave i posle naših uspeha na Malom Jakimu, mislim, bilo bi sad malo neozbiljno da se ne pojavimo što na festivalu, što je ovdje u gradu. Da, upravo to, Pirotsko pozorište se istaklo sa tim dečijim predstavama i to je ono što sam malo časa htjela i da pomenemo. Kada ste napravili Malog princa, Pirot je mnogo iskoračio. Pa jeste, to ste stvarno upravo, mi sa tom predstavom bili smo apsolutni pobednici u Jakima, ne samo da smo mi povedali predstav, nego smo dosta tih nagrada, što scenografija postavi tako, znači bili smo apsolutni pobednici, David Dalić je bio i najbolji reditelj, tako da smo tu dosta pomerili granice i našim pozorišta i u srpskom pozorištu, tako da su sad i kolegu u drugim pozorištima počeli da ozbiljno se bave dečjom produkcijom, dečjih predstava. Tako da nam se i ovo nametnulo, pa i Plavi zec isto je dosta dobro prošao. Mi imamo taj veliki problem što mi hteli jednom predstavom da pokrijemo svu populaciju, da budu tu i mlađi gledalci i nešto stariji, to nam je veliki problem. Ipak Pirot nije toliko veliki grad kao poput Niša ili Beograda, pa ti napraviš dečju predstavu koju možda igraš 20-30 puta za, ne znam, za uzrasta do 10 godina, pa praviš neku drugu za srednjoškolce. Eto, mi moramo da pomirimo sve to u jednoj predstavi, tako da nam to stvara veliki problem. Ali se trudimo da odabirom teksta, saradnika koji rade na predstavi, da to nekako obličimo, pa da malo pomirimo to i jedno i drugo što bi nama bilo i nama dolakše sam posao.